35, imamo 4 gola prednosti. Neću ništa da govorim, publika može da luduje, publika može da se raduje, ali igračima bi bilo najpametnije da ostanu hladnokrvni još minut i 25 sekundi. Toliko dugo čekamo ove finale, ajde da sačekamo i ovih minut 25. Od 86. godine naša reprezentacija ne igrala na finalu nekog velikog takmičenja. Vujin, još jedna bomba, Lilović brani, ali naša je lopta. Minut i 5 sekundi. Slavi su u areni, ali ajde da budemo strpljivi još malo. Samo još malo. Poslednji minut je u toku. 26-22. Vujin, Vučković. Lopta za Prodanovića, nije to video Prodanović, ali još jedan prekršaj. Mislim da sada možemo zaista i mi da počnemo da slavimo. 45 sekundi do kraja, 26-22. Prodanović iz nemoguće pozicije brani Alilović. Ide Ninčević, ide Vori, ne treba sada praviti prekršaj za isključenje. Odličan Toskić, fenomenalni Toskić u odbrani, kraj. U nedelju ćemo ipak gledati 3 finala. Finale rukometnog i vaterpolo evropskog prvenstva i finale Australian Opena. Mi nismo sportska nacija, mi smo čudo sportske nacije. 12 sekundi do kraja, prekinuli su Francuzi ovaj napad Ilića. Ninčević i on je izgubio svaku nadu. Ninčević pokušava, Stanić brani. 1-0, 26-22. Ludilo u areni, počinje veliko, ali zasluženo slavlje. Gospodine Đukiću, mislim da su naši danas dobili utakmicu jer su igrali mirno, staloženo. Nisu dozvolili da ih euforija dekoncentriše. Odigrali su ovu utakmicu kao protiv svakog drugog protivnika. Jednostavno nisu se obazirali na ime svog rivala u polufinalu, već su odigrali najbolje moguće u ovom trenutku i zasluženo slavili. Slavimo zasluženo, trebalo nam je vremena da uđemo u ovu utakmicu. Svi znaju da smo igrali prvo polufinale posle dugo godina. Ono što želim da istaknem u ovom trenutku kad sportska Srbija zaista mora da slavi je ono što je Vuković rekao još pre ove utakmice, da za nas turnir u pravom trenutku tek sada počinje ovog vikenda. Sjajno veče za sportsku Srbiju, imamo još jedan korak, jedan ogroman korak do prvog zlata, do olimpijskih igara, direktni plasman. Zašto da ne igramo sa Danskom na svom terenu za olimpijsku kartu nego kod njih? Neće biti jednostavno, Danci se dižu i igraju sjajno, ali večeras je večer za slavlje, imamo još 48 sati da se pripremimo, da u istoj ovakvoj atmosferi napravimo jedan veliki sportski praznik i da igramo opušteno, jer ovi momci su uradili sve ono što se od njih očekivalo do sada. Čini mi se čak da će ta utakmica u psihološkom smislu biti možda i lakša za naše reprezentativce, jer su već ostvarili 3 velika cilja. Osvojili su medalju, obezbedili minimum kvalifikacije za olimpijske igre i obezbedili direktan plasman na sledeće svetsko prvenstvo. Dakle, mogu to finale da odigraju onako, neću da kažem opušteno, ali zaista bez nekog imperativna moranja, nešto da se mora učiniti, već su ostvarili veliki uspeh. Oni su ostvarili najveći uspeh time što su rukomet vratili jednoj srpskoj naciji kao što je Srbija i Srbima se dogodio rukomet posle dugo vremena i to je neka najlepša poruka i ova atmosfera koju smo večeras imali u Beogradu, u areni i slika koju smo poslali. Ali ovi sportski pozdravi igrača Hrvatske i Srbije, već sam rekao na početku da su to zaista i dobre kolege u evropskim klubovima i sve protekle